Znači, kod nas je situacija, ja to savršeno razumem, svi mi imamo neku svoju intimu, a financije su definitivno deo te intime. Kod nas je intima debelo. I sad, s druge strane, postoji taj osjećaj kao poverenje, mislim, ko si ti sad, ne znam te, ja treba da ti dam, da mi pomogneš, da mi upravljaš mojim financijama. Jako nezgodna priča. I sad, ja njima na tim sastancima ne mogu da objašnjavam da sam ja radio u treasury back office-u gde su mi dali mogućnost da prebacujem 100 miliona evra s jednog računa na drugi. I sad banka mi veruje za to, a ti mi sa tvojim malim srednjim preduzećem ne veruješ za tvoj biznis. Pa ne znam, onda druga banka mi da, ne znam, da odobravam kredite od po 200-300 miliona evra, koja je to selekcija bila samo da dođeš dotle. Znači, jedan test, drugi test, treći test ličnosti, iskustvo, probni radovi, ovo ono. I ti si se tu dokazao, sad ne možeš se dokažeš kao u male srednje firme. Kakav izazov? Da, znaš, kao, vrate, o čemu pričam. Kako ste premostili taj jaz? Pa strpljenjem. Strpljenjem. Znači, nije moglo na brzinu, Pa nema na brzinu, ništa. Znači, na početku sam mislio, bit će, blitzkrieg, nema blitzkriega, idete, bole me uvo, znači, neću da se predstavljam uopšte da sam radio tu i tu, nego, ajde, malo ćemo da popričamo, pa ćemo da vidimo da li iz ovoga što ja pričam tebi to igra ili ne igra. I onda im kažem, imam 2 pitanja. Nemam više od 2 pitanja, znači, ako hoćete da vidimo, možemo da vam pomognemo, imam samo 2 pitanja. Znači, ja mogu da vam pomognem da nabavite novac povoljnije, znači u strukturi finansiranja koja stvarno igra, ne u 10 banaka, nego u jednoj, ne po 100.000 evra, nego 2 miliona evra, ne nešto što vam završi posao ove godine, pa sledeće godine obnavljamo, nego nešto što vam završi posao sad, pa za narednih 5-6 godina. Znači, jedan ozbiljan kreditni zahtev, koji kad se odobri, vi dobijete vetar u leđa. Tu mogu da pomognem, jer to sam radio u banci, znači, ako sam to vidio iz banke, ako sam vidio sve greške, ako sam vidio gde se sve priče zaglavljivale, ako sam vidio zašto su se zaglavljivale, pa sad, pazite to, imate stranu banke, a sad radite za privredu i tačno znate šta treba da uradite da bi došli na taj cilj. Tačno znate, nema, uopšte ne pretpostavljate. Sad je samo pitanje vremena. Kod nekog je polazna osnova loša, pa ne možete da odete u banku u ovom trenutku, ali možete za godinu dana, a on za godinu dana mora mnogi stvari da popravi. Sad da li on hoće da čeka ili ne, vidjet ću. Znači, mogu oko toga da pomognem i mogu oko druge stvari da pomognem, to je okej, nabavili smo pare, šta ćemo sad? Znači, vi kad nabavite novac, sledeći je da taj novac upustite, odnosno da uložite. Sad, u svakom, šta je biznis? Biznis to vam je bezbroj ulaganja na svakodnevnom nivou. Znači, ulaganje u ljude, ulaganje u digitalni marketing, ulaganje u mašinu, ulaganje u edukacije, ulaganje u nabavku zaliha, ulaganje u finansiranje kupaca. Sve su ulaganja. Neka ulaganja imaju smisla, neka ulaganja nemaju smisla. Kad podvučete crtu, na kraju, na nivou firme, vi ste ili iznad 12,5%, bolji od proseka, ili ispod 12,5%, što znači negde radite loše. Negde novac curi. I sad, ako hoćete da taj novac ne curi, vi ne možete to da radite, kao kad ste bili firma sa 5 ljudi. Šac metoda. Jest, znaš, kao znam sve, upućen sam u sve, svakog dana imam sve. Nema šanse. Znači, ako hoćete da novac ne curi, vi morate da uradite, da postavite šta su vaše očekivanja. Znači, svako ulaganje u kontri mora bude neki efekat. Taj efekat je neki učinak. Sad, na primjer, u prodaji učinak jasan. Ima prihoda, nema prihoda. Ne mora da bude prihod. Može bude, ajde da kažemo, neka dobit, razlika u ceni, nema pojma. Ima ili nema. Vrlo je lako merljivo. Ali sad, izađete iz prodaje. Pa odete u proizvodnju, na primjer. Pa šta je sad učinak u proizvodnju? Pa opet tamo, ne znam, neko nešto radi, proizvodi, koliko si ti toga proizveo, to je tvoj učinak, tog odeljenja. Pa sad, u okviru proizvodnje nikad nema sedneš ovde i proizvedeš, nego to je neka linija, jel? Ovde se radi jedno, ovde drugo, ovde treće, ovde peto. To su sve same male organizacione jedinice koje imaju svoje troškove i svoje učinke. I sad, vi ako celu tu firmu tako rašlanite, podelite na kockice, i za svaku tu kockicu imate meru
šta je dobar rezultat, šta je loš rezultat, u startu postavljenu, i onda merite da li je to ispunjeno ili nije, vi tačno znate da je on curi novac. Laserski precizno znate da je on curi novac. Ako to znate, te stvari popravljate. Ako to ne znate, to nastavi da curi i to je to.